Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Mladena. Kao što vidite, danas ćemo igrati Criminal Castle i mi se vidimo kada ja njega instaliram, može? Ljudi, evo vidite, ako želite da snimite ovu igricu, evo, sve vam piše ovdje. Okej, a ćemo da saš kada se instaliram. Evo ljudi, instalirana. Krećemo. Idemo tu. Ok. Kao čekaj. Idemo još samo skin. Evo. Našli smo sve. Oprostite ljudi zbog onog prekida, ovo smo sve prešli za sve šćete. Ok, super. Idemo, krenut ćemo. Skip. Ok. Sada. Ok. Okay. Idemo. Okay. Krećemo. Ok, sada ima da pređemo ovo i da će repitao što se tiče ovog kluba. Kako? Ovo. Dobro. Ovo. Ne. Sekundu. Ovo. Čekaj. Znači ovo, što ja nisam još učio puno engleski. Novo. Novo. I mislim da to. Da ćemo jednom.
Da, ovu. Ovo je. To je sad podatke o njemu. On ima i ovu 9. Good job, Officer Bid. Moram znati engleski za to. Sad sam spajao poderom majicu i taka majica ko što on ima. Sad ti, jel da? Ovo ja? Aha, ćao sad. Izaberi. Ovo je ljudi moja i moja sestra. Ovo je ljudi moja i moja sestra. Aha. Šta ćemo sad? Kad smo ovo prošli, idemo u ovo. I ovo prvo. Šetamo. Do druge. Stigli. Ajde. Necht. Ljuci, okej. Sad ćemo to da rešimo. Ne. Sad bi mogao na svikovani skakat da ima. Pa mogla bi i ovo. Oh, super. Idemo u nju. Okej. Sad ćemo da pređemo ovu fazu. Da. Ko će mi biti cura, jel? Ne, ko će sa mnom provoditi? Ja. Ko će mi biti cura? Ona sad tebi govori šta ti treba. Ne, Grace. Šta je ona? Grace piše. Grace. Sad ti trebaš naći. Jabuku naći. Znam. Šta sada? Kej, šta je kej? Pitaj me. Mama, šta je kej? Čekaj, sam da ovo nije. Trash bag. Kej. Trash bag. Bag. School bag treba pisati onda. Ne, terasa heba. Ruka. Bumerang. Jo, znam šta je. Stani, znam i ja. To ima sok. Evo ga. Super. Mama, šta je trash? Trash. Terasa h. Šta je? Trash bag. Eto. To je bila kesa. Još jedan minut i onda stvar je o kraju. Evo, to je bilo to što se tiče ove epizode i vidimo se u sljedećoj.